Program Digitalna Evropa kojem je Srbija pristupila je odlična vest za naš IKT sektor, izjavio je za Lice nacije ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović. Ministar kaže da se time Srbija svrstava praktično u red zemalja članica Evropske unije i da je to velika stvar pre svega za mala i srednja preduzeća koja se bave digitalizacijom i razvojem veštačke inteligencije. Pitanje projekta Digitalna Evropa i sporazum kojim sam u ime Vlade Republike Srbije potpisao sa Evropskom unijom, sporazum na kojem se dugo radilo i pregovaralo sa Evropskom unijom, a zapravo on omogućava Republici Srbiji, odnosno kompanijama u Republici Srbiji, da pristupe evropskim fondovima. Uglavnom su to velika, bespovratna sredstva na način da nas tretiraju kao da smo punopravni član Evropske unije. I to je stvarno veliko priznanje za Srbiju i veliki uspeh. Evropska unija je isključila Prištinu iz ovog programa. Predstavnici Prištine nisu prisustvovali potpisivanju sporazuma, a i tako ih je praktično Evropska unija isključila iz programa vrednog 7,5 milijardi evra. I rekao bih da je to prvi put da naši evropski partneri eksplicitno, politički i finansijski šalju poruku da im je jasno ko na Kosovu i Metohiji pravi problem, ko ne može da sarađuje, ko ne želi da primeni nijedan sporazum od svih ovih sporazuma koji su potpisani godinama unazad, 10 tako je. Godina. Kome je cilj da dole bude nestabilno, da se možda krene sa ratovanjem. I naravno, ne treba mi da preterano likujemo to. Ne, čisto faktografiju iznosimo. Jeste, iznosimo i mi idemo dalje. Mi čuvamo, kao što je naš predsjednik kaže, stabilnost, čuvamo mir i gledamo da kroz ekonomiju, kroz privredu, guramo našu zemlju dalje. To će doneti i rast plata i penzija, a jedna od bitnih stvari u pokretanju te ekonomije je upravo digitalizacija. Ministar podsjeća da je Srbija prošle godine ostvarila rekordan izvoz IKT sektora od 2,7 milijardi evra. U našem IT sektoru već imamo više od 105.000 zaposlenih, a u prvih šest meseci i ove godine povećan je broj zaposlenih u ovom sektoru za oko 3.500, naveo je Jovanović za Lice nacije. Ministar je naveo da je Srbija ostvarila veliki uspeh u digitalizaciji, kao i da, zahvaljujući tome, građani sve više koriste elektronske usluge. Ujedinjene nacije su prošle godine dale u svom izveštaju da je Srbija jedna od 10 zemalja na svetu koja je najviše napredovala i najviše rasla kad je u pitanju elektronska uprava i transformacija javne uprave, dok je Svetska banka u svojoj analizi rekla da smo među 4 zemlje u Evropi koja je najviše uradila digitalne transformacije. I stvarno, to su objektivni pokazatelji i znam da će uvek biti građana i gledalaca koji će reći, pa meni su ipak tražili šta je jedan papir i znam da ima puno posla i daćemo sve od sebe da i dalje digitalizujemo usluge javne uprave, ali ipak mislim da su to neki pokazatelji koji kažu da je dosta i urađeno. Govoreći i o poslovanju našeg nacionalnog operatera Telekoma, ministar Jovanović navodi da je Telekom postao jaka kompanija koja beleži odlične rezultate. Veoma mi je drago što je danas Telekom tako jaka kompanija, što širi svoju delatnost. Evo, videli ste i u Makedoniji, i u Austriji, i u Švajcarskoj, i u Nemačkoj. Turska. I prosto neverovatno, ja kada sam branio zakon o elektronskim komunikacijama pre mjesec ili dva dana u Skupštini, opozicija me napala što ja toliko, oni kažu, navijam za Telekom. Pa, ja sam ministar u Vladi Republike Srbije. Pa, šta će drugo da bude nego da mi bude drago što je državni Telekom operator postao tako jak i tako snažan i širi svoju delatnost svuda po svetu. Čini mi se da u ovom trenutku Telekom povećava broj korisnika, a SBB smanjuje broj korisnika. I to pravi dodatnu nervozu kod SBB-a, odnosno United Media grupe, i to pravi dodatni pritisak na REM da se izda, kako oni kažu, peta frekvencija, to je peta dozvola, iako je REM nezavisno telo, regulatorno telo, na koje niko
ne može da utiče. Radimo na Nacionalnom centru za sajber bezbednost, rekao je ministar i naveo da se Srbija iz poljoprivredne transformisala u IT zemlju. Jovanović najavljuje da je cilj države da do kraja 2025. cela Srbija bude pokrivena kvalitetnim internetom. Sve naše škole su povezane na brz internet, rekao je ministar i podsjetio da je bitno što su informatika i računarstvo uvedeni kao obavezan predmet u osnovnoj školi.